Dobra, ova rastavite. Ja neću. Ode Radenko tamo. Ja, svoj. Sad, dole. A vidim ko bi ne pišu pa odvojići. Aj, evo. Neđe ovaj... Da si izbio lupom, samo ja ne znam nije stan. I onda nisi imao volju biti stan, jel de? Oni doveli... Jebem te žal pa sunce... Čekaj, oni doveli 5-6 djece. 90% za vremena sam platio. A nisi jeo, nijesam ništa nijesam. Jesi rakiju, šta se, 3-4 ljudi... Od 90% sam platio revene. Jebi ga, ti... Jeli? Jel bilo brane? Brani. Dobro što je to? Jel bilo pošteno ljudima? Kada? Tada. Nije jebem, to bilo neki naš. Aha, znam. 4 djece. Nije jebem ti imate. Tu je djece se pošteno. Pa da, bio tube. Njegova djeca. Onda tvoj brat Bore. Onaj konjak, dobro. Vinjak bio je bod tu. Čujete Vinjak kupio dolje? Vinjak bio. Čuješ Vinjak kupio dolje u kubu? Ama ja sam znao. To se uboj. Ono uteko, kad si vidio koliko djece dovelo, pa ti platio. Ti platio. Ja platio sve, trebam, ali što oni došli kupio se kao neću, ja kupim svojim kojim čići. Bil koji smo bili u dogovoru. A ko je? Bio si, bio Raša, bio Dule Mihajlo. Ja kad kažem dragi, niko ne zna. Tamo se mora raditi sa Norišćem. Ne bi ljudi, pa cijeli je ono. Dari. Dari, moćno. Ajde tuđi bre. Još na ovu zerasovu udari. Ovo neću to još ljudi moji. Šta stari neće? Skloni se tali. I ne smetaj. Hoće ovdje mi Žeka da teći kući. Dobre. Hvala na pamet ko bila. Dobro, stari. Hvala na tebe što mi Između ostalog. Između ostalog, da. Ali nešto nije sređujući. Sloni Boško staviti u lubenci svežnje na bukić pa ne kući ga rade ako ne svide lubenci na bukić. Produši je car, je produši. Ne sve lubenci na bukić. Brate. Jo, ja i žednik su dozišli, ja Bori dođem ja na polja, neko Bori, ja žedan. Kaže, Bori jebi evo lubenice. I se smeni kad spać napome živi živa. Vidi kad stoji, zna. Živli, zdravi. Nema više. Jeste ga ljudi, nema vas ljudi. Zavljaju da nemamo čega naći. Nemamo čega naći ovaj. Nemate vi osjećaje? Amo, nemoj osjećaj. Ne moramo naći stapovu. Ne moramo naći stapovu. Njega joj. Nemaš naučiti. Dječko, a šta? Ja moram djeliti ovo jebem. Tuđmane. Stani prije. Trebalo ovo žere zamazati. Znači, u 12 sati bit će gotovo. Ma da Boško, ne brige Boško, ako se šetić. Na voz. Neke Bog da smo se bio prostili samo od kuće. Da. To nije voz kod kuće, Šare. Da, ne zagušćeš. Šare. Pa neđu tjebe mi, da oboli sam rep, najedem. Ja se sulim u noć. A jedem, ne boj. Ja sam ja mogu, da jednom ustanem teret krave, zna. Evo idem reko peći kavu, ja Božju mrt. I ja grio ovdje leđa, idem na peći, oni spavaju još u šatu. Idem ja reko kavu peći, čio tamo u kolibi, pa ne bi Bog ko tamo. Aha, jedem ti Bog. Aj ćemo mi kafu jednu, ispečemo ih.
Znaš večeriju? A to ovaj... Ćemo mi jedno. Opet. Kako spavanja nema ništa jedno. Zove Rašu kao. Brani. Zove Rajk, evo kala. Pa zove mi ove druge vama što spavaju. To je sve mrtvo moj, ma. Ma jeste vala kako sve sinoć bilo. Kada stara ploja sam mislio to će doda mi se. Da. Dobra kava. Ajš, ma super. Ono što kažu pravo turska kava. Nijesmo ranije pili. A? Nismo nikad ranije pili 4 sata. Pa jesam ja još, a joj, pa celu noć pečemo ovak kavu. Pa da. Da nam je sad još banjalo. Doće li? Evo mi, evo. Koju, to, ovu. Ovo. Vidi meni. Nema je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Evo odavde. 25. Vidi ovoga. Tek. Moram krenuti. Tamo. Ne valja ovaj šanžar, ili ponove da ovaj šanžar. Ne valja stari ovaj. To je kao ja bih ga pošao. Samo znam da me nešto svrblo ovdje, da me nešto pet češao. Mara. Vidite da nam lijevo ruku? A? Dajte, od nalivu sam jel? Lijepo, sam stavio sminđer, ja imam kod kuće 2 sminđera, to nije. A ja sam mislio onaj, da si mi ubacio. Dušak onaj napuhanje, on je jedno stavimo. Zaboravim. Ja imam onaj veliki, Jedne godine išli mi je gore na stup. Nemoj meni sada. No. To je tako da je. Jesi ga nategao? Ne, samo. Ne. Jebem li ga? Ne. Pa da, ja još 3. Još ja sam uvijen. Kome to? Brane! Brane! Pokažite kako brate. Oj, ti jesi, nemoj. Podbacio! Pa struj, se nije. Evo dođe! Podbacio. Bliži nego ja prvi put. Jes, brate. Dade meni još ovaj jedan moj, imam svoj. Dade. Hoće mi doći na red, ti kako? Doći ti sad. Hoćeš stari. Laki se od...
Upitak. Boško! Tamo! Stani, Zvane! Stani! Ja sad bran date na svojim velikima. Stani! Koliko jaki udar ima? Ovdje! Mag se radi. Čuvali. Sad ja. Dede! Evo je podna ti radi. Ne, ja sam ušao. Čekaj! Treba nam ovo. Pa nema smiješta. Ali kreni, prvo lagaj kreni. E tako. Ko će ovaj špinete, ko voli to? Aj tam kuvaj. Jesu Živku davali mesa? To je bio on ovdje. Jes, aj čujemo, imam kruva, slanine, voda, ja. A čudi me kak banjela nema. Nijem daleko u Milku. Ima. Ako izgubi neće izbaci šale. Ima briše, vaj nekog vraga briše. Dajte jedi. Ja svoje smazao. Znaš šta? Moć. Bio su za žednja, pio vode. Aj ti peć. Ja sam vode popunio. Čekaj, što nam treba. Znači, s čime će ono? Šta? Ježi! Kuvali ono. Kuva. Uzmi šolju, peri, evo. Ješ dali. Kad nisi šolju opran? Znači ti ne? Zato sam ja tu. Pa ja ću opet trabi za me. Ješ dali? Ne, ti ćeš to. Studenca se mora sva pojesti, ljudi. Mora sva pojesti. A ne, Boško. Što se mrštiš? Ovo dobro poslije šiva sam. Poslije šiva, mi smo šljiva. Mora svašta jesti. Ja sam znao najesti, bila gladno da lješnici njezi sazrali, onoga se naješ ništa je ko... Sito što je. I onoga lista. A to da mi da nema malina, rajka. Malina prošle. A prošle, ali inače slabo je. Jesi ti jeo ikada lista bukovo? Ja sam bukovo lista na jedan. Imam potrebu. Možda. Ovo nije nasučio zemlji. Ovo se trebali, znaš šta se dobilo? Vi personom perglu. Okolo sve ona je pergla, kako se ja objasnio. Bilo drvetom napraviti, ali ne da se pokriva. Ona pergla, kako se ja samo sa drvetom, ovako je danas fino obavljeno. Bili ste bez tratjezna. Odi Zenja, odi bolan. Da ti mi neđe vidim i prikažem. Ima ona koji je uvijek kamera. Nije rodio ove godine. Jeste be mi je suno spremeti Stavajte ljude. Nemo. Živi. Kako sam ja pristala. Ja pogledam to, ja mislim da nešto pokuće gore tu snimet. A kad si mi babu Milicu, da nemate uspomenu. Ona se prespala. To žena radi se tebi. Sjela i ko se gore? Began. Began. Vezan Smoljane. Ne zna ona Beganove. Čula sam za nje. Ona je dosta Smoljane. Onda onaj Marijanović druga. Eto starog škola. A ja sam mislio da je izgorila trava i svi da dobro radi. Možda da je gore trava dobro. Pravo li je? Raden kod popi raki, brate. Ne, Jeste vidjeli za gospodinu se kosti? Radi